svi smo tih martovskih dana 1999. godine postali pripadnici generacije koja je sasvim neočekivano postala generacija koja je i sama doživala jedan rat. Ovaj beogradski strateški dijalog dešava se u gradu koji je u 20. veku bio napadan i bombardovan čak 5 puta od strane različitih agresora i odrastali smo verujući da tako nešto ne može da se ponovi na kraju 20. i na početku 21. veka, pogotovo ne u Evropi koja radi na procesu međusobnog zbližavanja, integracija, uvođenja različitih univerzalnih vrednosti. Međutim, to se dogodilo nama. Tog 24. marta svi smo naučili, nažalost, na sopstvenoj koži razliku između rata i mira. Naučili smo šta znači živeti pod bombama, živeti bez struje, živeti sa neizvesnošću da li ćemo, pa slobodno mogu da kažem, u mnogim delovima naše zemlje i da li ćemo dočekati sutrašnji dan. I mislim da je zato važno da iz onoga što se dešavalo pre 20 godina pokušamo i danas da izvučemo pouke i zato smatram da ova konferencija i tekako ima smisla.